Haos, sa drugari su ovog popodneva birali najomraženiju mušku i žensku osobu u Zadruzi 3. Dok su se neki odlučili da tu titulu dodale osobama sa kojima imaju konflikte, pojedini su birali na osnovu sukoba koji ti zadrugari imaju sa ostalim cimerima. Vladimir Tomović je muškarac koga ovde mrze. Stefana ne znam toliko dugo, Stefana Karića, ali me nije razočarao. Bili smo u super odnosima sve do trenutka kada sam rekla da mi se ne sviđa. Jadno mi je kako se ponaša ovako, ima skoro 40 godina i vuče sve devojke za nos ovde. On je bruka i sramota. Za devojku neka bude Tara Simov, rekla je Dalila, a sa njim se složen je suprug Dejan Dragojević. Tara je zadrugarka koju najviše mrze, došla je ovde da glumi žrtvu nasilja, a Vladimir Tomović je došao ovde da se ponaša isto. Aleksandru Subotić je udario, dobio drugu šansu i ništa novo nije pokazao. Ponižava ove devojke ovde drugare, govorio je Dejan, pa je Tomović ustao da priča. Nikada se neću kajati zbog onoga što sam radio. Ta devojka je mene prva gazira. Zbog bolesti mog oca ja nisam mogao da se vratim nazad. Mene su vas pitali da volim i ja ovde ne mrzim nikog. Razočaran sam u lepog Miću, a devojka koju ne volim ovde je Jovana Tomić Matora, govorio je Vladimir.